Idemo nazad. Dođi. Dođi. Ajde. Vidi. Tu. Tu dalje. Ajde. Tu. Ajde dalje. Ajde, dalje. Ajde. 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 Tu. Vidi, tu. Tu, dalje. Ajde. Šta je dalje? Ajde. Tu. Vidi. Tu dalje. Ajde. Vidi. Vidi dalje. Ajde. Vidi. Ajde. Tu. Vidi, tu. Tu. Vidi. Vidi. Ne, sjedi, sjedi, tu, tu, sjedi, sjedi, sjedi. Dalje, ajde. Tu dalje. Ajde.
Tu dalje. Hajde. Hajde, šta je dalje? Hajde. Hajde. Hajde, hop. Pensi. Bravo. Dođi tu. Tu. Dođi. Tu dalje, ajde, tu, ajde, šta ima tu, ajde, ajde dalje, šta ima, ajde. Već, dosta, no. Tu, vidi. Tu, šta ima tu? Hajde, vidi. Hajde dalje, vidi. Hajde dalje. Vidi. Dalje. Šta je dalje? Hajde, hajde vidi. Hajde.
Šta je tu dalje? Šta dalje ima? Ajde vidi. Tu. Ajde. Ajde gore. Fuj to, fuj! Tu dođi, ajde. Nemoj smetat. Nemo. Ajde. Nemo.
četvrlj. Ajde tu, šta ima tu, ajde. Vidi? Idi. Šta je dolje? Ajde. Ajde, ko je dolje? Ajde. Ajde. Ajde.